Ajde, čujem i vas. Dajmo da se čuje i da se sve vidi. Se sve vidi. Slušajte. Čulo se malo prisao, to se mnogi izvlačili dole. Odgovor RTS-u od strane Puteva Srbije je da ovo nije njihov problem. Odgovor RTS-u. Aha, a čiji je problem? Problem je opštine Pirot. Naš? Pa idite, znate gde je glavni. Jedino rešenje. Pa idemo oni samo... Kažu, ajde. Problem prebacu s jednih na drugi. Kada se pozove opština, opština kaže... Nadležan, oni su krivi, Putevi Srbije su krivi. Pozovemo Puteve Srbije, oni kažu, ne, opština je kriva, mi nismo znali da ima tolika voda tu. Jedino rešenje je prijaviti blokadu puta i blokirati put. I tačka. Dok ovo ne saniraju, put mora bude blokiran. Jedino rešenje u ovom državu su blokade. Pa dobro, neću ja da vas pitam, sad što ga ne blokirate, ali... Hoćemo, idemo legalno. Da ne ispadne, ja sam vas... Prijavit ćemo u SUP, prijavit ćemo... Evo, snimajte trace, samo prođu i sve je u redu za njih. Pa da. Prijavit ćemo u SUP-u sve legalno, po propisima i blokirat ćemo put. Ne, ali problem je u tome što dolazi nova voda. I tu je stalno tako. Evo već ulazi u dvorišta, ne, samo tu. Mene već ušlo u dvorišta tamo. Plastenik nije potopio. Kuće su bilo dobro, šta je? Gledaj kako je Jora. Mrak je tamo, nema svetlo da te povedem da viš. Gore šta je kod mene. Doću ja i po dan. Gledaj ga ovaj kako je. Pero, traktori trebe. Ja sam tu rekao traktori da zakrčimo da ne vade propust. U nedelju. Idem ja sutra u sud da prijavimo blokadu puta i blokiraću.